rekao da sirenu vozila za mene zvuci gitara i bubnjeva, a na načinu na koji su otpevali kreni prema meni, pozavideo bi im, kažu i Cane iz Party Breakersa, dobro, provjerit ćemo. Dobro jutro želimo Nenadu, Marku, još jednom Nenadu i Predragu. Oni nas čuvaju od poplava, zemljotresa, ali i požara. Vatrogasna sirena u Srbiji oglasi se svakih 14 minuta. Ali to nije jedini zvuk koji se može čuti u vatrogasnom. Za onaj malo miliji zaduženi su Peđa, Marko, Neša, Velimir i Darko. Ljubav prema muzici se, kako kažu, javila u najranijem detinjstvu i ne smeta u obavljanju ovako ozbiljne profesije. Kako uspijete da uskladite ovaj posao kojim se bavite i... Da, svako, kolegijalno se najviše pitanje. Dobra stvar u svemu tome što posao ne radimo svaki dan, radimo 12.24, 12.48 i faktički dva dana smo slobodni. I onda kombinujemo se malo. Odvojio sam ta dva segmenta života, tako da kad sam na posao, to sam se posvećen gastu, a kada se bavim muzikom, onda sam skroz sreći. Ko će da radi sve u svemu? Ljubav, radim dva posla i oba su ljubav. Zato je lako. Žale se da im pali pevačica, ali kad god u vatrogasnom požele da se provesele, bend je tu. Kako izgleda ovdje se zao kada se slavite? Slavimo. Pa, kao horda vikinga. Proslave su česte, to su uglavnom prilike kada ispraćamo starije kolege u penziju. Ili možda neko rođenje, detet ili tako nešto. Pa super, pretvori se ono, na kraju ispane dobro što se da. A ovo je njihov način da vam požele dobro jutro. Kreni, kreni prema meni.